Prijatelju, ne, to ćeš morati nam gdje trebaš. Ima si varvare, ima si ove. Prijatelju, ne možda ne diraš. Ne samo dozvoli. Prijatelju, mi smo mili ljudi. Ti da mi zabrani da prođem udar. Gdje su mi djete i prođem? Ko ti zabranjuje? Ti mi zabranjuješ. Ti možda ideš i hoćeš. Prijatelju, samo dozvoli. Ako si Meraklija, mi šetam, mi možemo slobodno prijeti ono bliži tomu javiš Čepanoviću i našem drugu, da nema problema, mi ćemo ti kupiti ovdje, mi nećemo da sigurno, možda da skapčiš. Znamo da nas kapčiš, a prijatelj to malo... Kršimo li mi javni red? Ali ometate nas u našem posla. Ja vas u kojem je... Ometate nas, znači, u službenoj radi legitimisanje. A neka to, prijatelj... Mi smo po zakonu... Prijatelj, ima ti jedan legitimisanje treba, to malo po majko... Imate li ličnu kartu? Ima. Ne možda daješ, ne možda daješ, a nećemo da dajemo, ne možda daješ, a ne možda daješ. Ja znam da ste vi stije buće. Ne možda daješ, ne možda daješ, nema potrebe. A što je gore, a što je gore druže, a tamo vidi, a što gore? Ja ne znam kako ti je to ponašanje. Pa ne, tebe ne vidimo, imam dosta, za tebe imam dosta godina. A ovo što radi... A nisi ti stariji od mene mnogo? Ja jesam, ja 61 godinu vidim. Ja 58. Pa znaš koliko, dosta i više ne jedan od tebe. Ali ovo što radiš ti i tvoja, zovi Šćepanovića, brate. A zovi ga, onda ga mi zovemo sad. Onda ga mi zovemo sad. A još sad ćemo ga vi, brate. Mi ćemo ga da. Nećemo, a legitimizacija, Duško neće. Legitimizacija nećemo. Legitimizacija nećemo. A ne neće se legitimizacija. Kako onda to što nećemo? Prijatelju, ono ne...